Ćao. Znate da mi je u četvrtak bio rođendan i svašta nešto lepo sam dobila. Većinu stvari, odnosno dobar deo sam vam pokazala na Instagramu, samo naravno stvari koje se tiču šminke i kozmetike. A ovo ispred sebe sam kao svaki mazohista čuvala, stigao je četvrtak ujutru, danas je subota i ja sam čekala da nađem vremena da sednem to da vam snimim. U pitanju je ovaj poveći paketić. Žena je zvonila na vrata i rekla imam korpu za Anu, iako korpa, cveće, šta li je, izmolila sam Lakija da izađe, vidim nosi nešto, jako je teško, kažem, teška srca sam uspela da se suzdržim, da ne otvorim, ono što sam videla jesu Olival i Bio Baza, to su dva brenda koje nisam probala, a želela sam budući da se trudim da nađem te prirodne proizvode koji će mi odgovarati. I onda sam ušla na sajt i u stvari vidim da Roda trenutno ima akciju do 45% na kozmetičke proizvode i to traje, mislim, do 9. marta, tako je. Ostavit ću vam dole link ka njihovom katalogu gde možete sve to da vidite tačno šta je na akciji u kojim njihovim prodajnim objektima, ali evo ukratko, na primer, Elsev 25% na kolekciju za negu kose, 25% takođe na Niveu, na Labelo, raznorazne četkice za zube, paste, ovo je super šampon ako niste probali ovaj Kreuterhof, on je na, ne znam da li vidite, ovaj ovde, on je na 20%, to sam probala i to mi se baš dopalo, ima tu farbi, raznoraznih kupalica, zezelica, imate baby kozmetiku, mušku kozmetiku, deterđente i tako, svašta nešto, kažem, ostavit ću vam dole link pa možete da pogledate. Što se sam šminke tiče, ovde na kraju kaže L'Oreal Rimmel Golden Rose 30%, dostupno u određenim radnjama, ima tačno spisak u kojem da vam sad to sve ne čitam, i konačno da pređemo na paketić. Naoružala sam se da mogu da mu zađem. Obično volim da otvorim stvarčice unapred da vam ne šuškam, ali mi nešto sad bilo slatko da otvorim ovako zajedno. Pa da počnemo, što bi rekla. Prvo što vidim je Olival Propolis Mask sa bademovim uljem i E-vitaminom. Kutica, sad ćemo da vidimo šta kaže. 30 ml ima. Kaže, propolis masti namenjena nezi suve, oštećene ili ispucale kože, odlično, kože lica i tela, znači gde god imate neke probleme. Ja imam stalno probleme sa suvim laktovima, zato što ko šta radi, ja se negde naslanjam, i onda mi ove stvari stvarno odgovaraju i trebaju. A super, ima ovaj dupli poklopac, da se ne... Jao! Baš miriše na propolis, baš je to onako, ne znam kako bih vam drugačije dočarala, stvarno deluje kao nešto potpuno prirodno i za sad mi deluje super, morat ću i da pipnem pa nek ide život. Dosta je gusto, tako da će ovo pakovanje 100% da potraje. Lepo je, nije mnogo masno, nego baš onako od propolisa, onako je, kako bih ga nazvala, kao neki film da pravi, tako da probat ću pa ću vam javiti. Ovo je Bio Baza, aha, hidrantni sapun, kaže sa uljem masline i lavande, samo da vidimo kako to izgleda. Direktno dobijete u ovome, to mi je super. Dosta jak miris lavande, znate da Ana nije neki fan lavande, ali moja mama jako voli, to mi je, nedavno sam neke proizvode sa lavandom, nisam znala šta bih sa njima i slučajno pita mamu, jer voliš, kažem, obožavam, i ja rekao, ja toliko toga izdelim. Tako da će mama ovo da dobije. Ovo je takođe Bio Baza, izgleda preslatko. U pitanju je dezodorant Spring Flower. Dobro. Ovo mi se sviđa i roll-on je, to znate da ja volim da koristim. Baš je zanimljivo pakovanje, baš mi se sviđa. Pomislila sam da neka manja varijanta, recimo nekog balzama za kosu ili tako nešto, liči na ovaj, kako se zove to pakovanje, stao mi je mozak, setit ću se pa ću vam napisati. Ovo je, lepo, Bio Baza za telo i za kosu, gel za tuširanje sa ružom i geranijem, odnosno geranijumom što bi mi rekli. Sviđa mi se, znate da ja volim sve što miriše na ružu, tako da ovde nemam mnogo greške, lepa je ambalaža i sviđa mi se. Ha, I love you, ovo su mi namenski poslali 100%, ovo je Olival ulje protiv strija, divna stvar. Sad u ovom trenutku za mene, sa prirodnim uljima, badema, masline i pšeničnih klica. Baš se spremam da krenem u ozbiljnu borbu i sa strijama i sa
cerolitom, tako da će ovo super da mi posluži. Lepa im je plastika, nekako je, ne znam kako, glatka je nekako, baš deluje onako čisto, lepo, ne znam kako bih vam to drugačije objasnila. I baš je ulje, kao klasično, možda je čak malo gušće, malo podsjeća recimo na maslinovo ulje, tako. Budući da ga ima unutra, ima logike. E, sledeće, ovo je takođe bio baza, kaže blagi gel za osetljivu kožu. Pretpostavljam da je gel za čišćenje lica u pitanju, sad ćemo da to proverimo. Jeste sa kamilicom i cinkom, nežno čisti osetljivu kožu, sklono crvenilo i pojavi, bravo, i pojavi prištića. Obogaćen aminom kiselinama, dobro, super, ne sadrži parabene, sintetičke mirise i farbe, odnosno boje. Evo kako izgleda, gore je na ovaj klikić. Mislim, ove stvari stvarno ne mogu sad da vam probam, pa da vam kažem utiske, ali ću vam dojaviti. Ali miris mi se dopada lepo, onako na čisto miriše, nije ništa jako. I onda mi se sviđa ovo što kaže da je protiv crvenila, jer imam problem sa tom nekom blagom kuperozom, tako da će mi ovo verovatno prijeti. Zatim, Olival Aloe Vera Gel smiruje nadraženu kožu, potiče regeneraciju kože od listova aloe vere. Ja generalno volim proizvode sa aloe verom, verujem da svi mi koji imamo masniju kožu, a opet imamo nekakve situacije, da ovo može da nam jako... Ja, ovo je ko želatin. Ja sam oduševljena. I divno miriše. Ima nešto citrusno. Osjeća se, ali mnogo je lepo. Ovo mi se strašno sviđa, moram da vidim šta sve može da mu bude namena. Kaže, obnovlja, hidrira i smiruje nadrženu kožu, brzo se upija, prijatno hladi i nemasti kožu, prikladan za sve tipove kože. Nanosi se vlažnim kružnim pokretima nekoliko puta dnevno, tamo gde je potrebno, jel? Sviđa mi se, kaže, držati van domašaja dece, tako da pretpostavljam da onda ne možemo na redu mackama. Ovo je stvarno hladi, ovde ovo malo što sam namazala. Ovo mi se jako sviđa i ja ću ovo probati da koristim kao dnevnu kremu. Mislim da će mi ovo prijeti. Dok ne počne sve da pada sa mene. Zatim je tu Olival avokado šampun za regeneraciju oštećene kose. Regeneriše oštećenu kosu, obnavlja boju, hrani suvu kosu, obogaćen pantenolom. Ja avokado obožavam i da jedem i u svim mogućim oblicima. Milica mi je nedavno, kad je bila na St. Martinu, donela ulje avokada da imam za kosu i tako za razno-razno, i obožavam ga, strašno ga štedim. Tako da, eto, super što mogu da probam i ovo za regeneraciju oštećene kose, to mi definitivno uvek treba. Zatim, ovo je Granum Care, ovo ne znam šta je. Arnica, šampon za kosu, za kontrolu peruti. Sa tim nemam, mada mogu vam reći da sam nedavno imala, u jednom trenutku mi se pojavilo nešto što je ličilo perut, ali dalje nisam sigurna od čega. Samo da vidim, ja ne znam, suncokret.rs je sajt. Šampon za kontrolu peruti je jedinstvena, potpuno prirodna kombinacija biljnih ekstrakata, eterična ulja, cvet smilja, lavanda, list čempresa, plod plave i crvene kleke, list božijeg drvca, list žalfije, list ruzmarina. Vidjet ću, mislim ovo ne možda mi škodi, ako imala, nemala perut. Podsjetio me miris u sekundi, nešto i zaboravila sam na šta. Dosta je intenzivan miris, kažem, ne mogu da prepoznam, možda je to smilje. Možda je, da, bit će da je smilje kombinovano sa lavandom. Ovo je neka, aha, micelarna voda, Olival, nisam je probala, nisam ništa o njoj čula, tako da super što imam priliku, sad imam one dve što sam kupila u setu. Pa vjerojatno ih nikad neću potrošiti, ali svakako ću probati ovu, pa ću vam javiti utiske, ne znam da li ima nešto što mogu da vam kažem, nežno čisti kožu, uklanjanje čistoće i ostatke šminke, može se koristiti za čišćenje lica i vrata, područje oko očiju, za sve pregibe i nabore kože, bez narušavanja prirodne ravnote, super. Što se mene tiče, kod micelarne vode najvažnija stvar da može na oči, znate da sam imala problem sa onom L'Orealovom, da su mi poplavili podočnjaci, iako je pisalo da može na oči, ali tako mi je situacija. Ovo mi se već sviđa, ovo je bio baza mleko za telo, ja čim vidim ružu znamo da mi se dopada, povelika je količina, 400 ml ima. Lepo miriše, sviđa mi se, baš je onako prava ruža. Ono što sam primetila do sada je da su svi mirisi zaista ono što, prosto bacaju na ono što kaže, ali u smislu da zaista su onako prirodni mirisi, nisu ono kad vešt kao ruža, ono pomirišete, miriše na nešto od ruža, ne, ovo baš miriše na taj proizvod o kom se priča. Ovo je mediteran šampon za kosu, ovo je za masnu kosu,
Ja masnu kosu nemam, ali mogla bi da dam lakiju. Mislim, niko ne zna kakvu on kosu ima, budući da je skoro nema. Ali nek proba, ništa neće da mu škodi. Kaže, eterična ulja, čempresa, ruzmarina, lavanda i naranđe. Lepo zvuči kombinacija. I miris mislim da je onako prilično, će biti prikladan za muškarca, budući ima taj čempres. Ako bude pristao da proba, ja ću vam javiti. I posljednja stvar, velika, u pitanju je hidrantna krema za lice i telo, 360 stepeni, kaže, na njoj, ogromna je, biobaza, da vidimo šta kaže, hidrantna krema za sve tipove kože, za odrasle i decu, tokom svih godišnjih doba, lagana, hranljiva i zaštitna formula, pogodna za negu lice i tela, ali kao podloga za masažu, dobro se upije i ne ostavlja masan trag, to sjajno zvuči, sad ćemo i da proverimo. Na delu, samo da Ana shvati, aha, ovo otvorim i onda ovo povučem. Ovo je jako pametno napravljeno, samo za nekoga ko zna da otvori. Možeš ti to, budi hrabra. Aha, dakle, za nekog ko ima ovaj mozga, povuče ovo, skine i onda otvori. Nema apsolutno nikakav miris i zato mislim da je sjajna stvar za decu. Jer ne može da im, bukvalno nema ništa. I sviđa mi se što je dosta gusto, nije nešto što je retko. Ja kad relju mažem sa nekom kremom koja je mnogo retka, to više završi oko njega, pošto se batrga, nego na njemu. I jako se lepo razmazuje i kažem, i kad se razmaže, nema nikakav miris. Vrlo sam prijatno iznenađena ovako na prvi utisak, svašta ima zanimljivo. Biobaza mi se čini da baš onako ima proizvode za moj ukus. Sad ja vraćam jedno po jedno da vidim o čemu pričam. Olival strašno me zanima, ovaj aloe vera gel, kažem, javit ću vam utiske o njemu. Ovaj propolis balzam isto deluje sjajno. Jedino, kažem, ovaj šampon, jedan za masnu kosu, drugi za protiv peruti, to ću da vidim da li ću uspjeti nekom svom da dodelim, pa da mi javi utiske da bih podelila sa vama. Dezodorans, kažem, presladak, sapun i još imamo avokado šampon, to stvarno volim. Sve o svemu, kažem, baš sam iznenađena, nisam ovo očekivala, pogotovo od ljudi koji mene poznaju, to je očigledno pakovao neko ko zna s kim ima posla, pa su ovdje mahom stvari koje meni zaista trebaju. Kad steknem utiske, javit ću vam, ako vas umeđu vremenu zanima šta mislim o nekom od proizvoda, samo pišite i vidimo se sutra. Ćao!